Što se tiče samog procesa imunizacije stanovništva, od kako je krenula tamo 25. januara, sam proces ide uredno i jednom dobrom dinamikom i mi smo izuzetno zadovoljni procesom imunizacije građana, ali takođe i obuhvatom građana. Do sada je vakcinisano oko 45% punoletne populacije što se tiče samog grada Pirota, što je više od republičkog proseka. Što se tiče vakcina, u proteklom periodu bile su dostupne 4 vrste vakcina, kao u ostalom i u Republici Srbiji. Mi smo jedni od prvih lokalnih samouprava koji su krenuli imunizaciju kod ljudi na kućnom pragu, odnosno kod ljudi koji žive u ruralnim sredinama, koji su stariji, jednostavno možda im je bilo otežano da dođu na punktu za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu. Dali smo naloge predsednicima mesnih zajednica u ruralnim sredinama, odnosno u selima, da naprave spisak meštana koji su zainteresovani da na određenim punktovima u samim selima prime vakcinu. U proteklih mesec dana, kako smo krenuli u vakcinaciju ljudi meštana u selima, vakcinisano je negde oko 1000 meštana sela i taj proces je krajem prošle nedelje završen. Ekipe Doma zdravlja su bile u skoro svakom selu. Takođe, prošle nedelje na zahtev meštana romskog naselja, ekipe Doma zdravlja su vakcinisale i Rome u romskom naselju, a takođe i 4 puta su ekipe Doma zdravlja prema unapred dobijenim spiskovima od uprave, a tiče se nepokretnih osoba u domovima takvih ljudi koji su nepokretni, koji su bili na mogućnosti da dođu, upravo išli u njihove domove i vakcinisali takve ljude i nekoliko stotina građana Pirota nepokretnih je vakcinisano. Što se tiče vakcina koje su dostupne ove nedelje i to za nezakazane, odnosno za zainteresovane ljude koji se nisu prijavili preko e-uprave i nemaju svoje zakazane termine, i ove nedelje im je dostupna Sinopharmova vakcina bez zakazivanja, a takođe i Pfizerova vakcina, s tim što za Pfizerovu vakcinu dan unapred građani mogu da odu da se prijave u službenim prostorima fudbalskog kluba Radnišo, koji sada služi kao jedan od punktova za imunizaciju, i već sutra biće im omogućeno da prime Pfizerovu vakcinu. Takođe, i dalje nesmetano teče proces vakcinacije i revakcinacije po unapred zakazanim terminima. Prošle nedelje je bilo zakašnjenje što se tiče primanja revakcine s AstraZeneginom vakcinom, ali posle jedan dan zakašnjenja je došla vakcina AstraZeneke. Takođe, Sputnikova vakcina je na raspolaganju za ljude koji imaju zakazane svoje termine za vakcinaciju i za revakcinaciju. Sve skupa, mi već, evo danas je isto gužva na punktu za masovnu imunizaciju na zatvorenom bazenu i nekoliko stotina građana je bez zakazanog termina i danas imunizovano, tako da već imamo veliki obuhvat ljudi i približavamo se tu negde polovini, odnosno do 50% ljudi koji su primili vakcinu. Mi ispred gradske uprave normalno apelujemo i na mlađe ljude da prime svoju vakcinu. Uglavnom su do sada primali stariji ljudi i ljudi srednjih godina, ali nema razloga i mlađi ljudi da prime vakcinu kako bi zaštitili sebe, ali normalno i svoje bližnje.